Ušta si se zagledao, pero moj? Gledam ove lepotice, sve se primile. Neverovatno, prelepe su. Znaš ti da sam ja jesenas podigao jabuku, višnju i vinograd? Da učinim dedi. Dedino, dedino. Slušaš dedu, a slušaš ti ženu, pero moj. Znaš kako, valja slušati dedu i nauku. Ako oni kažu tako, onda tako. Jeste. Evo ti ova, ovo iza. Prošle godine sam prskao slavolom VVL, dok je cvalo i precvetavalo i dok je plod bio kao kliker. Ti meni veruješ da na jesen jedna jedina jabuka nije opala. A kako vidim, bit će ploda i ove godine. Oće, oće, malo nego šta će. Moja ti Anđelija Lane prskala maline i jagode. I znaš kako su rodile? Sve ko upisane. Lepe, sočne, ukusne. Deca se otimala. Kaže ona, neka deca jedu zdravo. He, te žene. Ali valja i nauku slušati, zato mi imamo Slavol VVL. Siguran rod i krupan plod. Agrounik.